uvrede koje ja uputim drugima, preko njih nekako olako pređem jer mislim da ih ti ljudi zaslužuju, a kada uvredim Marka, mene posle 10 sekundi prođe taj moj bes. Možda i brzo. Tako nekako reagujem. Ali ti to mene pratiš? Da. Moram još što ti kažem. Eto ti. Sačekaj, upravo da ti kažem, vidi ovako. Ovo dalje ovako ne može. Znači, moram ti sad reći iskreno i neću da te zavlačim da te lažem. Dosta je sumu, pa sam odlučila malo da pokvarim Karmin. Da pokvariš? Karmin. Ka? Karmin, čoveče. Ode Karmin. Htjela si popraviš Karmin pa da ga usereš do kraja, da bi ponovo. Kasnije ćemo. Jedva čekam da legnu. Znao sam šta ćeš da uradiš. Ako ništa drugo sad... Ako ništa... Čisto da znaš. Ako ništa drugo, sad samo jedu postelju moramo da pere. Mislim, ono kao. Sad ćeš ti to da smućiš. Ma da ovo, na ovu nismo ni ležali, kad ga smo sreći, top. A dobro, imamo dobro. To je necijna stvar. Pa valjda ti to vidiš, moj moći. Ja vidim, ali želim da pitam. Počeću.